Pa kako su Nemci uradili? Ne zaboravimo da je Hitler bio engleski agent od 1912. godine. Kako su s pomoć radija i Gebelsa engleski, nemački mozak prepakovali i ubedili su ih da su Ibermenši i da treba da krenu da osvajaju svet. Ko je zadatak Medvedeva? Pošto je Medvedev rekao, morat ćemo ipak da dođemo do Kijeva da objasnimo Zelenskom neke stvari. A interesantna priča oko Medvedeva. 2019. godine, kraj decembar ili januar, ne sećam se, bio jedan pokušaj prevrata u Rusiji u kome je učestvovao i Medvedev je trebao da bude novi lider te elite koja je htela da... I onda je trebao da bude... Putin je trebao da dođe u sedište FSB-a i onda je neki ljudi trebali više njih da bude, na kraju jedan došao sa puškom i ubio jednoga iz FSB-a i naravno nije čak ubio ni dvojnika Putinovog, naravno da Putin ima dvojnike kao što svi političari koji su bitni imaju svoje dvojnike zbog mogućnosti atentata. Naravno da Rusi to neće da vam kažu da su dvojnici, ali neki dvojnici su i ginuli čak i u Kremlju. Inače za Medvedeva, dakle, koja je njegova uloga? Da, posle toga Medvedev je, što kažu Rusi, dodelili su mu kancelariju da zarezuje olovke. To je njihov izraz. Znači, dođe, ima sekretaricu, ništa ne radi i njegov je zadatak bude Baba Roga da plaši Zapad sa titulom da je zamenik predsednika za Nacionalnog saveta. I on govori ono što treba da odvrati Zapad od rata sa Rusijom, da ne krenu Treći svetski rat, ono što je nepristojno da Putin preti nekome, kaže, budala jedne, spržit ću vas, onda to Medvedev radi i na taj način pokušao da spreči Treći svetski rat. A šta radi Lukašenko? Lukašenko se sprema za nove izbore i objašnjava da se na granicama nego Belorusije nalaze već tih 100.000 Nemaca ili koliko treba da dođe, pripremaju se sa poljske strane da krenu na Belorusiju, nadajući se da će, da je to slab, da je to trbuh neki slabašan, ali ne bojim se za Belorusiju. Ali tu je nuklearno oružje sada, Rusko. Postoji nuklearno oružje, postoji sve i ukrajinska-beloruska vojska je imalo obuku od Ruse i oni su sada na istom kvalitetu kao i ruska vojska. Naravno, nema iskustva za ratovanje, ali oni će biti izmešani. Pazite, Rusija ima ogromnu rezervu vojske koju može da prebaci tamo. I onda će Rusi koji su ratovali biti u prvim redovima dok ovi ne steknu neko iskustvo. A to je dovoljno 15-20 dana da vojska počne, koja je utrenirana, da bude u punom kapacitetu beloruska vojska, da bude isto kvaliteta kao i ruska vojska, jer su zajedno. Pa će u svakom trenutku imati logistiku i savete od ruskih oficira koji su iskusni u ratovanju.